Za meštane sela Srbovac sneg i kiša više neće predstavljati problem. 4 stajališta koje su postavljena prošle godine u decembru štitit će ih od lošeg vremena dok čekaju prevoz do škole i posla. Ova stajališta koristi oko 40 dece iz Srbovca, ali i susednog sela Valač. Da, zahvaljujući organizaciji Mercy Corps i USA-u mi smo dobili 4 nova stajališta koja mnogo znače za naše selo, za naše đake, s obzirom da su zime hladne, vetrovite, kišne. To mnogo znači za našu decu i za sve meštane sela Srbovca i sela Valča koji putuju isto preko naših sela za Zvečan, Mitrovicu, za svoje poslove i do škola. Selo Srbovac udaljeno je oko 10 km od opštine Zvečan. Pored stajališta ubrzo će početi i radovi na asfaltiranju trotoara dužine 1500 metara, tako da bezbednost dece u saobraćaju, s obzirom da se selo nalazi tik do magistralnog puta koji spaja Mitrovicu i Leposavić, neće više biti problem. Srbovac se nalazi tik uz magistralni put, tako da je mnogo važno da se ti trotoari rade za bezbednost naše dece i naših đaka, da ne bi dolazilo do nekih nezgoda i nesreći, za nas to mnogo znači. Kako opština Zvečan ima česte probleme sa nestašicom vode, selo Srbovac je preko programa za aktivno učešće zajednica nedavno dobilo i vodovod, pa je tako rešilo snabdevanje vodom u budućnosti. Zahvaljujući Mercy Corpsu i KAEP-u mi smo došli do kontakta sa organizacijom IRD, koja nam je radila i projekat i donaciju i vodovod je pri kraju, ostali su još neki mali radovi tehničke prirode i ja mislim da će u najskorije vreme da vodovod bude pušten u Srbovac i ja im se u ime meštana i građana sela Srbovac zahvaljujem. Ujedno bih pozdravio i organizaciju USA koja je glavni donator i sve zaposlene u Mercy Corpsu u Kosovskoj Mitrovici koji nam stalno izlaze u susret svi sa donacijama i sa savjetima i stvarno još jednom i hvala puno. Vrednost izgradnje autobuskih stajališta iznosi 3040 evra. Ovaj projekat je jedan od 36 realizovanih malih projekata za zajednice. Vrednost svakog malog projekta za zajednice je 3000 evra. Program za aktivno učešće zajednica. Za život spram čoveka i 21. veka. Po vašoj meri.